Marija Milenković je sa nama ispred bračnog savjetovališta i porodičnog savjetovališta Krug, koja će nam preneti svoje iskustva i šta je to što muči roditelje, pa pre svega na području Beograda. Dobrodošli, Marija. Hvala na pozivu. Kada dođu roditelji kod vas u porodično savjetovalište Krug, šta su najčešće priče kada je u pitanju vaspitanja dece, odnosno neke prepreke na koje nailaze? Čuli smo u jednom od prethodnih izlaganja da su možda deca danas, dakle, bez dovoljno granica koje su nama nekad postavljene. Imate li vi takve iskustva? Pa to je jedna neiscrpna tema i veoma široka tema, jer mi u našem radu se susrećemo sa različitim strukturama porodice, to jest sa različitim roditeljima i različitom decom. Kad kažem to, mislim na različitost u samom načinu razvijanja. Imamo i razvojne grupe dece koje vodimo celodnevno i to su iskustva veoma slična. Znači, kod dece koja nemaju nikakvih poteškoća u razvoju, deca koja se, da kažem, tipične populacije, naravno da je uvek pitanje kako se postaviti i šta je ispravna formula za vaspitanje jednog deteta. To vam, nažalost, neće reći ni jedan stručnjak da postoji neko univerzalno Ne pravilo ili postoji ništa nešto, čarobni, da, ali svakako put. postoji jedna Neka pravila. smernica koja je poželjna da svaki roditelj kada krene u vaspitanje svog, kada dobije dete i kada mu se ispuni ta, da kažem, neverovatna i sveta i predivna želja i sveta dužnost koja stoji ispred njega, da jeste onako na jednom teškom zadatku i taj zadatak, nažalost, traje doživotno, da kažem. Veoma je lepo u jednom priručniku koji mi često koristimo, koji je namenjen deci sa autizmom, stoji onako na samom uvodu stoji jedna priča, jedno dobro poređenje u stvari. Kaže, dobro je što ste se, priručnik je namenjen roditeljima i posvećeno je tome i kaže upravo roditeljima dobro je što ste se javili jer postoje razna uverenja da roditeljstvo ne treba da se uči, da je to jedna prosto jedan instiktivni Radnja. nagon koji nas vodi i da treba da se vodimo tim osjećajem. Međutim, kaže, šta biste rekli kada bi sve zanimanja kretala i radila po tom principu? Onda bi kada bi došli na operacioni sto, kad bi vam prišao hirurg i rekao opustite se, Po instinktu ćemo raditi. ja ne znam mnogo o hirurgiji, ali ja Da, volim ljude i volim ovo što radim, tako da nemojte da brinete, vodiću se logikom. da. Da. Verovatno bi pobegli sa tog operacionog stola u strahu. E, upravo je to nešto što treba i nas roditelje sve, i nas koji se bavimo decom, a i u ovoj drugoj dimenziji našeg roditeljstva, da se uvek zapitamo da li je biologija i ono što smo dobili instinktivno dovoljno da umemo da se snađemo u svim situacijama koje nas život stavlja u svojstvu roditelja ili je ipak poželjno da potražimo pomoć kada vidimo da to ne ide ili da prosto neke univerzalne osobine usvojimo. Ono što je glavna i centralna tema kada pričamo o roditeljstvu jeste upravo ono što ste pomenuli. Znači, roditelj svojim prvo, mi uvek kažemo svojim primerom življenja daje detetu primer života. Kada kažu kada treba da počnem da vaspitavam svoje dete, mi kažemo pa dobro, možda ste verovatno već i zakasnili, ali možete da ispravite, što kažu uvek bolje ikad nego nikad. Tako da svojim primerom, svojim ponašanjem dajemo u stvari deci sliku o tome kako oni treba u životu da se postavljaju. Znači, mi Imaju li deca danas dovoljno granica, ono što smo počeli, čime smo Jeste, počeli ovaj jeste. razgovor? Da vam kažem, Kakav je vaš utisak? pa deca nemaju granice, roditelji postavljaju granice. Postavljaju li dobro i dovoljno? Pa to sad zavisi od roditelja do roditelja. Generalno, naše smernice su znači u tom pravcu da roditelj postavi dobre granice, a da unutar tih granica postoji apsolutna sloboda. To je i Montessori princip otprilike, da dete se uči životu sada i ovde, na licu mesta, svojim primerom, da budemo dosledni onome što kažemo i obećamo. Veoma često kao roditelji tu popustimo, pa onda kažemo nije sad trenutak da ga lišim ili da ga kaznim ili da nešto uradim zato što imamo goste ili nije situacija. Uvek i na svakom mestu i u bilo koje vreme roditelj mora biti dosledan onome što govori.
U krajnjem slučaju mi tako gradimo i autoritet o kome toliko pričamo. Gradimo autoritet tako i u drugim i u poslovnom sferi ako se držimo ovih principa roditeljstva. Takođe, za svaka nagrada i kazna mora da bude blagovremena, mora da bude trenutna i odmah, da bi nema prosto ono dete povezalo, sutra. Tako je, da bi da. Povezalo. Ja lično nisam zagovornik kažnjavanja, jeste. Za kaznu, što to sam htela da vas pitam, da. Mada onda nekada prosto mora da se označe ponašanja koja nisu dobra i koja mi moramo da pokažemo deci da ona nisu prihvatljiva. Mhm. Ako ih prećutimo, to može da se podvede pod dozvolu, da ona mogu da se izvršavaju, da, i odobravanje. Znači, da postavimo dobre granice, da unutar granica dozvolimo detetu. Zaista, mi decu imam utisak da u savremenom dobu ne osamostaljujemo na pravi način. Prosto pokušavamo da ih i ono malo samostalnosti koje im se pruža kao prilika da odu sami do prodavnice, da prošetaju do parka, postavljamo nekada iz svog straha zbog našeg saznanja da je vreme ovako ili onako, lišavamo ih toga da oni se probaju. Deca dok odrastaju probaju se u raznim veštinama. Mi smo tu da im pripomognemo ako zatreba. Veoma često nudimo pomoć i onda kad nije potrebna. Da, pa dobro, kao kažem, i u međusobnim razgovorima. Kažemo savjet pre nego što nas neko pita. Tako je. Znači, uvek treba da budemo uvek deci pri ruci onda kad im zatrebamo. Ne treba da se namećemo onda kad im nismo potrebni. Nekada treba dozvoliti da dijete oseti. Da samo osjeti... to je jako teško, čini se. Jeste, dakle, naravno. Mislim, i to se vežba. Ne može čovjek uvijek da oseti i da razmisli pre nego što baš svaku rečenicu kaže. Tako je, ali da. Mi kada radimo sa našim roditeljima, sa našim porodicama i s decom, kada radimo pogotovo na problemima ponašanja, pošto su problemi ponašanja onako široko rasprostranjeni, i uglavnom uključujemo čitavu porodicu i uvek radimo i sa roditeljima, jer onda kad mi postavimo sa detetom, dođemo do nekog osvešćivanja, nekog ponašanja i kada učvrstimo neka pravila, onda roditelj to mora da podrži. E, tu onda nastane glavni problem kada roditelj to mora kod kuće da izdrži. I naravno i roditelj vežba. Isto koliko i dete, toliko i roditelj vežba. Mi se kao roditelji celog života učimo, odrastajući sa svojom decom, učimo se. Ulazimo iz faze u fazu i ono što je važno da je ta naša misija razvojna, znači svakog trenutka se menja i moramo u svako doba da usvojimo neku novu veštinu. Tako da roditeljstvo zaista nije jednostavna stvar. Ali ako pristupimo na pravi način i ako potražimo pomoć, iako ima sad jako dobrih i priručnika, znači neke vežbe koje roditelj može sam da proba i da uradi kod kuće i sa detetom i sa sobom, naravno. Znači, to je jedan proces koji traje. Još kako nam je ostalo samo, dakle, vreme da odgovorimo na jedno pitanje. Koliko je važno da roditelji imaju usaglašen stav, odnosno to nije uvek lako, dakle, i oni se bore za to, a s druge strane, dakle, upravo i svađi će detetu nešto da se učini kako bi se ovaj drugi jeste, partner roditeljski egoizam postoji, da. Partnerski egoizam, da postoje prepucavanja preko deteta, što bi rekli onako da kažem narodski. Naravno da je usaglašen stav roditelja od ključne važnosti. To je nešto što razara dete. Bez obzira, nekad kažemo, bolje i pogrešan usaglašeni stav nego razmimoilaženje roditelja. Jedan pravilno postupa, drugi ne. Znači, to veoma loše deluje po dete. Usaglašenost, ovo što smo rekli, granice, naravno uvek pomoć i savet, nismo u svemu dovoljno je, dobri i uvek treba da čujemo nešto novo, a i u krajnjem slučaju vremena se menjaju i nije ništa kao što je bilo nekad. Da, menjaju se vremena, menjaju se i način vaspitanja. Tako je. Hvala Marija puno na izdvojenom vremenu, tu smo da i dalje sarađujemo i da obrađujemo teme kada je u pitanju roditeljstva u Srbiji oko nas, ali svakako dakle i porodično. Hvala vam. Evo mi u to ime svakog četvrtka, evo sad smo ponovo ustanovili, ponovo vratili taj naš imidž da svakog četvrtka dajemo besplatne savete roditeljima i deci po pitanju rane te dijagnostike, rane intervencije, a i o savjetovanju roditelja po pitanju vaspitanja. Tako da, eto, uvek premijerno kod vas. Hvala. Otvaramo novu sezonu. Hvala. Znači, mogu da se jave i mogu da zakažu svoj termin, dođu da porazgovaraju sa našim stručnjacima, iznesu neke svoje možda nedoumice. I da bar pokušaju da se otvore, pa će posle da odluče kuda će staći i dalje će. Upravo to, tako hvala je. Puno. Hvala vama. Porodično savjetovalište Krug, dragi prijatelji naše emisije za Beograd.